Govori Marko Burazor, autor knjige Um je najveći afrodizijak, motivacija, uspeh, govor tela. Marko, dobro jutro i hvala što ste goste Novog dana. Dobro jutro. Koliko nam je prvi utisak važan? Pa, prvi utisak nosi 90% celokupnog utiska. Samim tim je poprilično bitan i njega mi ostavljamo u svega nekoliko sekundi do svega 8 sekundi. Do svega 8 sekundi. Da, dakle, šta uradimo za 8 sekundi? To nam je. Da. Kako je delovao vaš prvi utisak kada ste se pozdravili sam? Pa, da se namestimo, da vidimo na pravu poziciju, ali relativno pozitivno. Da, relativno pozitivno. Dobro. A zašto samo par sekundi? Evo, to je pitanje koje je postavljeno i u knjizi. Pa, par sekundi zato što to je prvi utisak koji je uživo. Ali mi prvi utisak ostavljamo i na društvenim mrežama. Mi prvi utisak ostavljamo i kada se neko vidi negde. To je prvi kontakt sa nekom osobom, ali 8 sekundi je uživo prvi utisak kada se mi pozdravljamo sa nekim i gledamo u oči. I to u principu traje do 8 sekundi i to je neki prosek, da kažemo, svetski, koliko traje taj prvi utisak. Ja, treba da verujemo u tom našem utisku kada steknemo, kada upoznamo neku osobu, pa ako nam se baš i ne dopada, jer dešavalo mi se često da mi neko ne ostavi taj prvi utisak onako pozitivan, ali posle shvatim da sam pogrešila. Kako to da tumačimo sad? Ja kažem, na žalost, prvi utisak je često predominantan, jer baš to, neko nije imao dan. Nije nam dan, mi treba da se upoznamo sa nekim ljudima s kojima je zakazano dve nedelje pre. Imamo glavobolju, vreme je mestimično depresivno, kao što je ovo, malo kiša, malo sunce. I sad mi treba da upoznamo neke ljude i ostavimo loš prvi utisak. I onda oni misle da smo mi ovakvi i onakvi, što nije realno. Samim tim, nažalost, postoji taj halo efekat koji utiče da mi tu sliku koja je bila prva ostavimo da je to predominantno za dalje. I ukoliko radimo sa nekim, imamo na radnom mestu duži niz godina i vremena, taj utisak će naravno da se popravi. Ali često mi upoznamo ljudi i idemo dalje. I tim ljudima ne dajemo šansu. Dobro, kako da ostavimo dobar utisak? Pa jednostavno da gledamo u oči, da ispružimo pravilno ruku i to je to. Nema... To nekako delo je jednostavno. Jednostavno, ali to ljudi ne rade. Da. Ljudi onako daju ruku, ne uhvate, ne stisnu šaku. Da, evo i ovde, šta mislite o osobama koje se mlitavo pozdravljaju sa vama i ne gledaju su oči, to mi se desilo više puta, ja poludim. Pa, nemaju samopouzdanja, drže distancu. Šta to znači kada neko? Nemaju samopouzdanja, drže distancu, nemaju neko poverenje prema vama i gledaju da imaju neke druge, da kažemo, namere. Ili jednostavno ne žele da budu tu. A nisu svesni da na taj način ostavljaju loš utisak? Nisu. Dobro.